Trećim rebalansom budžeta, prvobitno opredeljenih oko 14 miliona dinara za bespovratna podsticajna sredstva poljoprivrednim proizvođačima, uvećena su za dodatnih 15 miliona, pa će biti dovoljno para da se ispuni do sada pristiglih 830 zahteva poljoprivrednika. Predsednik opštine Milisav Mirković danas je potpisao novih 89 ugovora. Dobili smo lepe povlastice za trimer da možemo da krčimo vrzine, ili ne možemo, mislim, da priđu mašine da kose i tako, eto, votnjake i to. I zadovoljni smo. Ja sam kasno čuo da sam se malo bolje spremio financijski pa da uzmem nešto veće i za poljoprivredu. Ali zahvalan sam puno opštini što je ovoliko koliko može da pomogne, daje. Ja sam i dao predlog tu u vezi kontejnera i uzi vozila ako bude za naredni period, naredne godine, ako bude zaista moglo. Bilo bi nam mnogo što se tiče napčela, jer ima nas u Gornjem Milanovcu, ima nas 90 i nešto, možda 100, sigurno to malo osiluje, ali uglavnom ima nas dosta, ima dosta i mladih i zainteresovani i zato kad bi opština kao što se trudi da doprinos, sigurno će biti mnogo više i mnogo će biti lakši rad za u budućnosti. Inače, ranije je već sklopljeno 257 ugovora, za što je utrošeno oko 13 miliona dinara, a vrednost novih 89 ugovora je oko 3 miliona i 300 hiljada dinara.